Zovi me Matilda. Vidiš da stute potpisi i oca i sina i doma sve. Kako mi je potpisi? Ništa mi ne priostaje, nek da odem u časne. I čača! Vaš muž vas srdačno pozdravlja i poručuje vam da je umra. Čestitam vam saučešće. Ja sam Nanđeo Gabriel. Sad pijevat maškare su davno prošli.